Matija Vuković, je li tako? Možda jedan od najnižih, zasigurno jedan od najbržih na ovom turniru, ali ono što je pokazao sa svim svojim saigračima i sa svom ostalom decom je neverovatna borbenost i želja da pokažu šta znaju. Kako ti se dopalo sve što si danas i odigrao i video? Igrali smo dobru utakmicu sa našim, naš tim je dobro odigrao, igrali smo pas igru. Jeste slušali trenera, bio je malo nervozan? Bio je u nekim slučajima, ali smo slušali. A reci ti meni, zašto je on bio nervozan baš na tebe? Ali imate vi neke veze familijarne? Imamo, ljut je bio, promašio sam neke poene i zezali smo se, bili na nekoj utakmici. Svaka čast, ostvarili ste tri pobede i to je lep uspeh. Vidimo se uskoro u Podgorici. Doviđenje, vidimo se.